Dobroveče. U Skupštini danas prva sednica u prolećnom zasedanju, ali ne čini se da je na političkoj sceni proleće. Poslanici su počeli raspravu o izmenama zakona o lokalnim izborima. Kada izmene budu usvojene, promenit će se rokovi, pa će biti omogućeno da se 2. juna uz beogradske održe i lokalni izbori. Ipak opozicija tvrdi da se do 2. juna ne mogu promeniti izborni uslovi, odnosno poboljšati, pa se deo opredeljuje i za bojkot. Večeras opozicija i vlast sedaju za isti sto, ovaj naš. A mogu li naći zajednički jezik oko izbora i važnim nacionalnim pitanjima? O tome razgovaramo večeras sa našim gostima. Ovde su Vladimir Đukanović, član predsjedništva Srpske napredne stranke, i Miloš Stanković, član predsjedništva Nove demokratske stranke Srbije. Gospodo, dobroveče, dobrodošli u Euronews Centar. Hvala vam što ste ovde. Zaista nije česta prilika da predstavnici vlasti i opozicije sede zajedno u studiju, naročito ovde kod nas. Gospodine Stankoviću, pitaću vas prvo, je li vaša konačna odluka, odnosno odluka Nove demokratske stranke Srbije, da ne izlazi na izbore 2. juna? Pa znate, to bi bilo kao kada biste me pitali da li je naša konačna odluka da ne igramo fudbalsku utakmicu koja neće trajati 90 nego 45 minuta i gde će u jednoj fudbalskoj ekipi igrati igrači koji imaju dva žuta kartona i neki koji nisu registrovani za tu ekipu i gde će pravila VAR-a važiti baš samo za tu ekipu, a ne samo i za našu. Ili kao kada biste me pitali zašto ne dođete na svadbeno veselje koje je počelo. Dakle, mi smo kao Nova demokratska stranka Srbije, kao koalicija NADA, u saglasju sa kolegama iz drugog dela opozicije i u saglasju sa Proglasom, formulisali tri osnovna predloga, uslova, zahteva. Nazovite to kako god hoćete, bez neke ideje da to bude nametano kao nešto što je nepristojno. Ali jeste bilo u kontekstu onih 25 preporuka ODIR-a 3. Dakle, sveli smo se na 3, a to je da se prečisti birački spisak, da se oslobode mediji, posebno oni sa nacionalnom frekvencijom, iako su komercijalni. Evo, mi večeras gostujemo kod vas, gospodin Đukanović i ja, ne na RTS-u, ne gostujemo na Happy-u, ne gostujemo na Pink-u. I treći uslov je bio da se spoje gradski i lokalni izbori nakon što se ispune ova prva dva uslova, uz jedan dodatak. Da bi izborna kampanja trajala najmanje 45, a najviše 60 dana, kao što je to sada propisano zakonom, bilo je neophodno da se izbori raspišu najkasnije 18. aprila. Mi vidimo da je danas već 22. april. Da, više ne možemo da računamo na taj minimalni rok za izbornu kampanju 45 dana. I dakle, zbog 6 dana kampanje, ako dobro računamo da mi matematika nije najbolja strana, dakle, od 18. do 22. ima 4 dana. Ne, nije samo 6 dana kampanje, to je zapravo od 30 dana izborne kampanje, ali ne zaboravite jednu stvar. Dok se proglase liste, izborni proces je već počeo. Stranka gospodina Đukanovića već prijavila svoju listu, izbori su raspisani 3. aprila. Dakle, to je jedina stranka, trenutno su koalicija koja je već predala. Samo mi odgovorite konkretno, dakle, ne izlazite na izbore 2. juna. Mi nećemo izaći na izbore jer ništa od onoga što smo tražili, a to je da se spreče dalje arene, da se spreče dalje preseljavanje ljudi iz Pančeva u Jajinca, da se spreči Nova Mala Krsna, da se oslobodi mediji. Ništa osim jednog načelnog obećanja koje je dato nije sprovedeno u delu. Nećemo izaći i to neće biti bojkot. Mi jednostavno ovo ne doživljavamo da su izbori. Mi ovo doživljavamo kao eto jedan događaj koji ne može u pravom smislu reći da se nazove izbori. Koliko vašu poziciju, gospodine Đukanoviću, odnosno vladajuće koalicije, ugrožava na neki način to što deo opozicije neće da izađe na izbore? U smislu legitimiteta vlasti. Imali smo već jedan bojkot 2020. Što je ono Napoleon kada protivnik greši i nemoj ga sprečavati. Tako da, njihova je volja, pravo vam kažem, baš nas briga da li će da izađe ili neće. Ovde postoji zakon, postoji nešto što su propisani zakonski rokovi. Ja moram da priznam, to sad to kao neko pomeranje za jesen, to uopšte nije ODIR-ova preporuka. Naprotiv, mi smo sve ono što je ODIR tražio ispunili. Dobro, nije još uvek sve ispunio svih 25. Govorimo o ovim osnovnim stvarima. Znači, mi želimo sve ono što je ODIR preporučio da ispunimo. Oni su izmislili zahtev da sad izbori budu na jesen, da menjamo ustavni zakon i slične besmislice, što je potpuno irelevantno i jednostavno o tome ne možemo ni da razgovaramo. Što se tiče izbora 2. juna, znate sad,
Prvo, mi smo izašli u susret, nismo išli 28. aprila. Mogli smo da imamo 28. aprila na izbore. Pa smo i to pomerili. Pa izašli smo bukvalno 2. jun je krajnji rok. Znači, ne možete više da produžavate. I ne znam šta više. Jedino da im garantujemo pobedu. Kažem, evo ljudi, vi pobedite bez izbora. Pa u redu, mislim. Ali kažete, baš nas briga da li će izaći, ali ipak je premijerka izašla i rekla ispunit ćemo sve uslove. Tu sad naravno ima različitih tumačenja, ali ne stiče se utisak da je vlasti sve jedno čim pokušava da ipak razgovara. Naravno da nam je cilj da izađe što više političkih aktera. Ako vi nećete, ako vi terate mak na konac i izmišljate nove razloge, pa šta sad radimo? Pa nije to vaša privatna država, niti privatna prćija, prosto postoji nešto što se zove zakon. Hoćete, izvolite, nećete. Ja čak moram da priznam i ovo sad što donosimo. Ovo da se povećava, odnosno, taj rok sa 120 na 150 dana. I to je vrlo diskutabilno. Jer, znate, može neko iz neke lokalne samouprave da se javi i da kaže, izvinite, ali ja sam izabran po nekom starom zakonu. Ko si ti da mi sad menjaš u toku mog mandata? Da mi menjaš ta pravila? Mogu da se, može sad rekao, ako hoće tera makne konac, može da ide pred Ustavni sud i da traži ocenu ustavnosti ovakvog zakona, što je naravno veoma, veoma sporno. U svakom slučaju, kako god, izašli smo i ovde u susret. Sad kad kažu oko premeštanja, ne znam, birača, prvo da kažem, to sve što su utvrdili je notorna laž. Nijedan jedini dokaz, navodno preseljenje birača i ne znam, dovođenje, ne znam odakle, to je notorna laž. Znači, nigde nisu apsolutno dokazali, izmišljali su priču. Ali evo sad vam kažem, ako su navodno hteli da se zaštite od tog preseljenja birača, pa izvinite, imate koliko, 65 lokalnih samouprava gde se ne održavaju izbori. Pa, evo, 2. juna se održava u svih ovih stoji nešto, koliko lokalnih samouprava biće izbori. Ko vam sad garantuje da neće iz ovih 65 da se prebacuju birači? Ako to zaista tvrdite da se to događa. A da li vi kao predstavnik koalicije koja je na vlasti možete da garantujete? Pa to ne postoji. Čime garantujete da 2. juna će biti fair i legitimni uslovi? Kao što su i do sad bili apsolutni fair i uslovi za održavanje izbora. I do sad su bili fair i legitimni izbori. To što neko gubi, pa mu se ne sviđa rezultat, to je nešto drugo. Ali nemojmo da izmišljamo ovde sopstvene države štetite. Znači, apsolutno se ništa nije dogodilo do njihovog poraza. Da, čuli smo mnogo... E, sad ja moram i tu da kažem. Znači, oni su u 19.55, 17. decembra, i objavljena je vest na portalu Danas. Izlaznost u Beogradu je, ne znam, 60% skoro. Koalicija Srbija protiv nasilja pobeđuje u Beogradu. Da bi tek u 14:30 noću, kad su shvatili da su izgubili izbore, rekli da su pokradeni. I izmislili su priču o kraći. Neću ja glumiti advokata opozicije gospodina Stankovića da čujemo. Dakle, imate li dokaze u vezi sa migracijom birača, u vezi sa krađom onako kako je opisivana ili, pošto gospodin Đukanović kaže da je sve od toga da ste izmislili? Pa tu je sad stvar na građanima, da li će više da veruju svojim očima ili će više da veruju izjavama predstavnika Srpske napredne stranke. Dakle, mi smo, kada je uhvaćena Arena... Bitno je da imamo dokaze sa jedne i sa druge strane da ne bi građani samo verovali jednu i drugu stranu. Čekajte, snimljeni su ljudi koji su došli u Arenu, koji su razvoženi i nisu znali gde treba da glasaju na lokalnim izborima. Ja pretpostavljam da vi znate gde je vaše biračko mesto, ovi ljudi to nisu znali. Pa su uhvaćeni ljudi iz Male Krsne u šetnji ispred MUP-a na Voždovcu. Pa su uhvaćeni ljudi koji dolaze iz Pančeva da glasaju Jajincima. Pa je gospodin Stamatović, koji se našao na listi Srpske napredne stranke, rekao i pre izbora, a i nakon izbora, ne samo da je legitimno, nego da je legalno da se preseljavaju glasači iz jedne u drugu opštinu i da on zato pristupa Srpskoj naprednoj stranci, jer ne želi da dozvoli da, nezavisno od rezultata njegovog rada u opštini Čajetina, dovođenje birača iz drugih opština utiče na izborni rezultat. A šta je još potrebno da se desi da bi bio dokaz? Evo vam dokaz. Jer mislite da treba tužilaštvo da reaguje, vi ste advokat. Evo vam dokaz kako izmišljaju. Prvo na Voždovcu iz Male Krsne. Niko nije uhvaćen ispred MUP-a, nego kod opštine Voždovca. Kod opštine gde... Znači, ogromna je razlika. Samo u MUP-u Republike Srbije, odnosno u policiji, možete to da uradite. Razlika je 300 metara. Pa nije 300 metara, prvo ti ljudi uopšte nisu išli da menjaju prebivalište. Znači, nemojte da izmišljate nešto. Evo vam prva stvar da nemaju nikakav dokaz. Drugo, kod Arene, videli su jedan autobus. Jedan jedini autobus. Gde smo posle saznali od gospodina Ponoša da je čitao scenariju, izmisli on sa svojim prijateljima iz Rogatice. To nije rekao gospodin Ponoš. Ne. Govorimo o ljudima koje on doveo tada u Arenu da naprave performans.
Što se tiče tog jednog autobusa... On je rekao da su se neki njegovi ljudi infiltrirali među ostale da bi uhvatili krađu na delu. Znači, ukupno su snimili jedan autobus. Pritom i ne znate da li su ti ljudi glasali na republičkim ili na beogradskim izborima. Znači, ne znate. Ali jeste čudno da neki ljudi ne znaju gde njihovo glasaju. A što je čudno? U konzularnom predstavništvu. Ne more, mogu da dođu i ovde da glasaju. Pa kako mogu da dođu ovde da glasaju na lokalnim izborima kada ovde nemaju prebivalište? Mogu tako lepo, zato što ti ljudi imaju pravo. Naš zakon nigde ne sprečava da imate državljanstvo i u Srbiji i u Republici Srpskoj. Ali sprečava da imate dva prebivališta. Nemaju dva prebivališta. Oni imaju prebivalište, recimo, ako je u Bijeljini, možda imaju prebivalište u Beogradu. Kako je to moguće, gospodine Đukić? Država jeste istina. Ne možete u jednoj državi da imate dva prebivališta. Ali u dve države možete da imate, ako imate pet državljanstava, da imate pet prebivališta. Evo samo da pitam, s obzirom na sve. To su zakoni koje ste vi donosili. Ovo što zato što ste obojica pravnici, pitaću vas za tumačenje, molim vas. Prema prirodnim zakonima. Nisam ja to rekao, nemojte da mi stavljate to rečenje. Da se nalazite na dva različita mesta u isto vreme, u dve različite države, ali nije moguće u istoj državi. Tako je, recimo, šta recimo za čoveka koji četiri dana živi? Životnih aktivnosti. Šta recimo ako čovek živi četiri dana u Beogradu, tri dana živi u Bijeljini? Gde onda on živi? Gde mu je centar životnih aktivnosti? Znači, ne može da živi tamo gde plaća porez, tamo gde ide na posao, tamo gde mu dete ide u školi ili u vrtić. Evo da vas pitam, može da kupi pet nekretnina u Srbiji, pa ne znači da ima pet prebivališta. To je nešto što ste vi donosili kao zakon. Moj otac ima prebivalište i u Gljeviku, dakle jeste i u Beogradu. To znači da on živi na dva mesta u isto vreme? Čak je bio kandidat na izborima u Bosni. A 70. godine došao u Beograd. A kako biste vi rekao da ne bilo? To su zakoni koji su oni donosili, tada im to nije smetalo. Ali sada im smeta kada... I to je tačno. Pogledajte kakvu diskriminaciju prema ljudima iz Republike Srpske prave. Onda ovi propisi... Izvinite, evo, s obzirom na to da ste obojica pravnici, da li smatrate da treba nešto unaprediti i poboljšati i promeniti u ovom smislu? Neka kandiduju ako hoće nešto da promene. Pa kandidovali. Neka kandiduju. Da ste vi u poziciji opozicije i da druga strana smatra legitimnim da jedna osoba, iako zakon kaže da može da živi na jednom mjestu da ima prebivalište, to radi da glasa za drugu stranku. Ona ima na jednom mjestu prebivalište. Ovo je Republika Srbija. U Republici Srbije možda imate samo jedno prebivalište. Ali ako ste vi državljanin Bosne i Hercegovine i državljanin Srbije, možete da imate i prebivalište u Bosni. Prebivalište znači da živite na nekom mjestu. Nigde nemate međunarodni spisak prebivališta. Imate pravo da imate i 10 prebivališta ako postoji mogućnost da imate 10 državljanstva. Znači, a to je zakon, inače, to je zakon koji su oni doneli. Ako žele nešto da promene, slobodno neka podnesu zahtev. Da, evo, nikome nije palo na pamet da radi to što vi radite. Konkretnih predloga? To ste vi radili sve vreme. Evo, da pitam gospodine Stanković, ima li konkretnih predloga kako ovo može da se promeni u napredi? Predlozi su izneti. Gledajte, danas je 22. april. Ali ste napustili kolegijume koje su u skupštini događali, gde je bila prilike da se... Ovo nisu kandidati. Dozvolite samo da gospodin Stanković kaže, pa ću vas... Gospodin Đukanović da nam objasni u kom svojstvu Christopher Hill dolazi na pregovore u Narodnu skupštinu. Pitao sam vas koji su konkretni predlozi, a ne koji je bio na kolegijumu. On daje izjave u Narodnoj skupštini Republike Srbije i poziva da se ovi izbori ispuštaju, odnosno da se ne bojkotuju. Jednako kao kada su kod vas iz britanske i američke ambasade dolazili u stranku da vam kažu kako... to su vaši mentori, su došli da vam kažu kako da izađete na izbore i sa kojim kandidatima da idete. A vi ste ih poslušali da izađete na izbore, ne mi, to su vaši mentori. Naši su predlozi bili vrlo konkretni. Dajte da pročistimo birački spisak da se u skladu sa preporukama ODIHR-a. Prva preporuka ODIHR-a je bila daleko pre održavanja narednih izbora da se sve ovo sprovede u delu. Mi imamo izbore za mesec i po dana. Šta je sprovedeno u delu? Ali bio zahtev da se održi 2. juna svi izbori. 1. aprila je to bio zahtev opozicije. Zahtev je bio da se izbori spoje. Niti ODIHR, niti novi DSS nije predviđao datum. Ali taj datum je logična posledica ispunjenja prethodna dva uslova. Prvi je da se prečisti birački spisak. Jel sa tim počelo? Nije. Jesmo mi večeras na RTS-u? Nismo. Šta je ostvareno? Ništa. Pa idite prečistite. Na RTS-u ste svako malo više nego mi. Znači, nemojte molim vas da pričate. I na Pinku, i na Happy-u, i na B92. Na Pinku je gospodin Marsinić u ovom studiju ovdje rekao da ne želi nikada da gostuje. Znači, to je stava vaše partije. To je njegovo pravo, ali je obaveza Pinka da ga pozove prema zakonu elektronski. Mene nikad nije o elektronskim medijima i zakon o javnom informisanju, njihova je obaveza da nas pozovu. A naše je pravo da odaberemo da li ćemo ići... Jeste vi dobili poziv sa... Dobili smo više puta, neće uopšte da idu, ali nemoj da izmišljaju. Sedam meseci sam član predsjedništva nikog u životu nisam dobio poziv. Ja moram samo da kažem, što se tiče Radio televizije Srbije... Miloš Ivanović dve godine nije na tim televizijama. Što se tiče Radio televizije Srbije, pa novi DSS tamo kampuje.
Pa Miloš Jovanović je više nego voditelji tamo. Pa gde, prema tome, gde ste poslednji put videli Miloš Jovanović u kojoj emisiji? Prošle nedelje bio gost. Pa nemojte, molim vas, znači oni kao najmanja, skoro najmanja partija u tom parlamentu. Pa oni su pet puta više zastupljeni s time nego mi. Svakog četvrtka imate pravo. Znači, nemojte, molim vas, a što se tiče ostalih nacionalnih televizija, ja molim sve nacionalne televizije, i Pink, i Happy, sve ostalo, molim vas da ih zovete što više. Ja vas molim, 24 časa ako možete da im date, zašto nama to pogoduje. Izgubit ćete izbora. Nećemo izgubiti, naprotiv, zato što svako vaše pojavljivanje nama je 5% više. Mi molimo njih da ih zovu znači, što više. Znači, vi hoćete 100% kao Mobutu, SSS-u, u Gospodine Stankoviću, niste upotrebili reč bojkot, ni vi, ni gospodine Miloš Jovanović, ali je gospodin Jovanović spomenuo aktivni otpor. Tako je. Šta to znači? To znači da mi ovo ne doživljavamo pre svega kao izbor, jer ovo izbori nisu, objasnio sam slikovito na početku mog odgovora zbog čega to nije slučaj. Dakle, ovo je jedan performans u organizaciji Kristofera Hila i Aleksandra Vučića koji treba da da legitimitet onome što radi Srpska napredna stranka. A to je prihvatanje francusko-nemačkog sporazuma i Ohridskog aneksa, o čemu je Aleksandar Vučić lično govorio pred gospodinom Makronom u obraćanju novinarima u Parizu. Da treba da da legitimitet Rio Tinto projektu, da treba da da legitimitet zakonskom predlogu koje je danas SNS podneo u Skupštini Srbije, da Srbija postane država u kojoj će se skladištiti nuklearni otpad iz Zapadne Evrope. Bez tog i takvog izlaska na izbore opozicije. I zato gospodin Đukanović kao vešt i iskusan političar nije baš sasvim u pravu kada kaže baš nas briga da li će izaći. Pa oni su na svoju listu privukli koga god su mogli. Od Milice Zavetnice, gospodina Borojevića, Ivice Dačića, da ne bi izgledali. Nemojte sad pričati o srpske napredne. Možete naravno. Samo da prvo gospodin Stanković odgovori na moje pitanje. Kako bez te opozicije koju više ne mogu ni da razumiraju da steknu legitimitet da rade sve ovo što rade? Mi nećemo dati legitimitet za Rio Tinto i mi im nećemo dati legitimitet znači da Srbija otpor? Postane pazite, nuklearna deponija. Pazite sad ovo, znači pazite nepristajanje, sad ovo suprostavljanje i pozivanje svih aktera u ovom pazite društvu. Pazite sad ovo licemjerje. Od studenta. Ne mogu da slušam dve osobe u isto vreme. Izvinite, gospodine. Daću vam sve vreme. Antiustavne, antidržavne i izdajničke politike Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. Pazite samo ovo licemjerje. 2004. godine došao Rio Tinto. Oni su bili vlast. Od 2000, jeste, 2004. pa ste bili imali vladu 2005. manjinsku, 2006. 2007. Znači, vi ste bili vlast. Rio Tinto je tada došao. I tad ste nam govorili zajedno s Demokratskom strankom kako je to razvojna šansa za Srbiju. Prema tome, ako je neko izdajnik po tom... Ali su tada dobili dozvolu za istraživanje, a ne za sprovođenje projekata što ste vi dali. Oni su inače došli ovde da samo istražuju, ali ne bi da ništa eksploatišu. Pustite me toga. Znači, što se tiče Rio Tinta, pa vi ste ih doveli. Je li to dobra odluka prethodne vlasti? Ja mislim da jeste. Ja iskreno mislim da jeste. I ja prosto ne mogu da verujem da su sad protiv onoga zašto su se zalagali. Pa kako su znači, se zalagali? Znači, tako lepo što ste ih ovde doveli. Pa da li im pravo da istražuju, ne da idemo sada dalje, pričamo o izdaji. Pa da. Njima je došao predstavnik britanske i američke ambasade u stranku da im kaže kako da izađu na izbore. Da im napravi... Ali ja vas nisam prekidao. Ja vas nisam prekidao. Znači, obojica će ti imati priliku da kažete samo da se čujemo. Ja hoću da kažem, njima su program napisali kako da izađu na izbori. I gospodin Jovanović je trebalo da bude kandidat za gradonačelnika ispred koalicije koju bi gospodin Đilas predvodio. Pa su shvatili da ne mogu da pobede, da se ne bi obrukali. A inače, pre izbora u decembru su im propisali program i kako bi trebalo da nastupaju. Oni pričaju o izdaji. Oni u čije vreme se odvojila Crna Gora od Savezne Republike Jugoslavije. Oni koji su sve učinili da na Kosovu i Metohiji dođe do proglašenja nezavisnosti i kada se je došlo do proglašenja nezavisnosti, šta su radili? Spalili su džamiju u Beogradu i napali su neku ambasadu. I to je njihov vrhunac politike. Dobre. To je najgora moguća izdaja što su oni uradili. Sad morate vi da odgovorite, ali molim vas bez prozivanja druge strane da bi bilo prilike da se postavi... Činjenica, Aleksandar Vučić rekao pred Makronom. Jasno. Prihvatili smo lične karte, prihvatili smo carinske pečate, prihvatili smo tablice. To ste vi prihvatili. Aleksandar Vučić rekao pred Makronom. On rekao mi prihvatili. To ste vi prihvatili. Mi srpske napredne stranke. Morate malo da pratite predsjednika vaše stranke. 2011. godine i tablice, a ne RKS koje ste vi prihvatili i time se pohvalio Aleksandar Vučić. Nije tačno, nego je baš gospodin Borko Stefanović prihvatio RKS. Francusko-nemačko sporazum. Sada se vratimo na pitanje od pre 10 minuta. Dakle, šta znači, ali molim vas konkretno odgovorite na ovo pitanje, šta znači aktivni odpor? Možda vas nisam čuo. Pozivanje građana ove države, ovoga grada, studenata, profesora, sindikalnih organizacija, civilnog sektora, da odluče da li žele da žive u državi u kojoj se sve češće čuju ideje
da Aleksandar Vučić treba da bude doživotni predsednik Republike Srbije ili žele da žive u državi u kojoj će njihov glas biti vrednovan, dobro, u kojoj neće biti dovođeni ljudi da im kradu budućnost. Dobro, ukoliko su opredele za opciju B, pretpostavljamo da su protivnici vlasti, neće moći da zaokruže vaše ime na listiću. Ima program. Hoćete vi pozvati da se 2. juna glasa za neku drugu stranku, s obzirom to da vi ne učestvujete? Vi čujete što ja vama pričam, gospodine Milutinović, sve vreme. Da vas razumem. Ako nešto nisu izbori, onda se na tim izborima ne učestvuje ni aktivno, ni pasivno. Šta mislite, mi kažemo ovo nisu izbori, ali vi glasite za nekog drugog. Pa to ima samo u državama kao što je Zair, gde Mobutu Sese Seko kaže učlanite se sad svi u moju partiju. I ako mi prihvatimo ove izborne neuslove, pa to je sledeći korak. A pazite sad ovo što je rekao gospodin Đukanović. Francuski, britanski i američki ambasador dolazili u našu stranku da nas ubeđuju da izlaze... Rekao sam niži činovnici. Niži činovnici, dobro, izvinjavam. Da naprave program, kako da izađete na izbore. I onda mi ne izađemo na izbore. A Kristofer Hill dođe u Republiku u Narodnu skupštinu. Po njihovom pozivu i oni izađu na izbore i Aleksandar Vučić se pravda gospodinu Makronu šta je sve ispunio. Vi razumete, oni učestvuju tim pregovorima. Gde dolazi gospodin Hill? Pa mi nismo učestvovali. Znate iz koje stranke ja dolazim? Gospodin Đilas koji je suštinski... Pa ja sam iz novog DSS-a. Gospodin Đilas nije gospodina Đilas. Znate, to je toliko besmisleno novi DSS. To je partija gospodina Đilasa. I prema tome, umesto Miloša Jovanovića išao je Dragan Đilas na sastanak sa gospodinom Hillom. A inače, vama, vi ste uradili goru stvar, vama su niži činovnici. Došli u partiju pre izbora 17. decembra. Mi ne idemo u ambasade ko Aleksandar Vučić, šef države da ide kod drugih ambasada. U ambasadu stišli na drugačiji način. U ambasadu stišli na drugačiji način. Razgovaramo na našem jeziku, a ne idemo na poklonjenje ko Aleksandar Vučić i ljudi iz SNS-a. Oni su iz američke ambasade su im napisali program pre 17. decembra, kako da nastupaju na tim izborima. Jesu upisali program? Jeste, nemojte... Pa čekajte da pitam... Pa naravno, neću vam reći, ali to je živa istina. Znači, napisali su im program. Dobro, to je vaše tumačenje. Pa moramo da ozbiljim. E sad, inače ste jednu dobru stvar rekli. Pa njih niko ne razume šta radi. Pa ne razumem vas od duke pre svega. Evo da pitam vas, gospodine Đukanoviću, kako ste odlučili da u ovako širokoj koaliciji, odnosno da proširite koaliciju sada za izlazak na izbore u Beogradu, dakle tu će biti i radikali s kojima ste išli na beogradske izbore 17. decembra, ali su vam se priključili i zavetnici. Zbog čega mislite, da li je to zapravo posledica rezultata od 17. decembra gde ste videli da opozicija može da ugrozi vašu listu? Ne može da se ugrozi na republičkom nivou. Smo ostvarili... Pitam vas o beogradskih izbora. Pošto se tiče beogradskih izbora, idemo i u Novom Sadu, tako i u Nišu i u mnogim drugim sredinama. Ići ćemo tako. Mi prosto želimo, pravimo jedan narodni pokret, jedinstvenu, pravimo jednu vrstu jedinstvene liste i jednog pokreta koji će učiniti sve da pred nastupajući težak period za našu zemlju budemo što jedinstveniji. Mi nemamo ništa protiv i oni da se pridruže. Slobodno. Ne možemo da vam se pridružimo izdaji. Kako da vam se pridružimo izdaji? Evo vidite. To je najveći problem kod njih, zato što ti ljudi ne vide dalje. Sprovodite francusko-nemački sporazum i ohridski aneks. Predsednik Republike Aleksandar Vučić u tri navrata rekao pred Makronom, rekao u emisiji na RTS-u sat 22-22 sekund. Ja bih samo zamolio... Pa pogledajte ljudi, pa dajte, prvo smo ozbiljni ili nismo? Pa nije tačno, prvo smo ozbiljni. Aleksandar Vučić je lepo rekao, mi ćemo sprovoditi ono što mi hoćemo. I to je usmeno prihvaćeno da se o tome razgovara. Da su prihvaćeni svi članovi, nezavisno od njihovog reda. Ali to mi nećemo da prihvatimo. I da će svi biti prihvaćeni. Ali Ohrid Cijanek kaže da će svi biti prihvaćeni. Oni bi najviše volili da mi sad kažemo da mi ćemo tako da se ponašamo. Mi bismo najviše volili da branite Kosovo i Metohiju. Samo nemojte vi da ga branite. Samo nemojte vi da ga branite. Mole, zapalit ćemo neku džamiju u Beogradu. Danas saznajemo. Pa Kristijan Golubović palio, to je čovjek koji vas podržava. I danas saznajemo da će ovo o čemu pričamo ući i u poglavlje 35 pregovora sa Evropskom unijom. Gospodine Đukanoviću, vi ste predložili, čini mi se u petak, da Srbija... To je moj stav. Vaš stav, vi kažem, vi kao Vladimir Đukanović predložili ste, otkud taj stav, otkud to da iznesete javno, ipak se kao deo... Jasno, ako tako neko stavlja to u to poglavlje, da ne želi Srbiju kao partnera, mislim, to je toliko očigledno da nemam... Jeste razgovarali o tome sa drugim kolegama unutar stranke? Ne, sam sam to izneo i to jeste negde moj stav. Da li će to tako biti, ja znate, ja nisam u poziciji da ja odlučujem, niti da ja ovaj... mogu tako nešto da nametnem, ali makar ako ništa redi da se o tome razmisli, razgovara, ja znam, ako vas neko ne želi za partnera, pitanje je uopšte onda da li ima smisla razgovarati o daljim nekakvim integracijama, tako da
Ne, pitam vas to zbog toga što ste u okviru stranke i vlasti koja ima Ministarstvo za evropske integracije, koje je strateški cilj. Svoje mišljenje. Imate, naravno, ali ako se vaše mišljenje podudara sa osnovnim ciljevima stranke... Ne moramo baš u svemu uvek da se složimo, ali da nešto kažem, o tome se nije razgovaralo kod nas uopšte. Hoćete vi pokretiti to pitanje? Pa, ja sam ovako to javno pokrenuo, sad da li će se ovaj to pokrenuti na nekom višem nivou, ne znam, a to je moj stav lični i vrlo sam ljubomoran na njega. Naravno, možda to s moje strane jeste neodgovorno, zato što ja ne delim plate ljudima i to je činjenica. I ja, nisam neko ko će ovde privrednicima tek tako moći da kaže, vidite, morate sve da prekinete sa ljudima u Evropskoj uniji i vašu trgovinsku razmenu i sve... To je možda s moje strane neodgovorno, ali opet s druge strane negdje neko mora da kaže dosta nas više ponižavate i maltretirate. Red je da se sa tim stane. Ali ovaj stav je vrlo sličan stavu Nove demokratske stranke. Gospodin Jovanović je više puta i kod mene u emisiji govori upravo o tome da sa Evropskom unijom treba revidirati odnose i napraviti neku vrstu bilateralne saradnje umjesto ovog procesa integracije o kojem se... Zato što je potpuno jasno da je preduslov za ulazak u Evropsku uniju da Srbija prizna secesiju takozvane države Kosovo. Mi na to naravno ne možemo da pristanemo. To je uslov koji se postavlja samo pred našu državu, niti pred jednu drugu nije postavljen u ovakvom procesu pregovora i pristupa Evropskoj uniji. A sa druge strane, ako hoćete, to uopšte nije tema u samoj Evropskoj uniji. Oni ne razgovaraju o tom. Mislite, proširenje Evropske unije? Naravno. To neće doći na dnevni red u skoroj budućnosti. Ma neće, mislim, ga uopšte više biti. Da, eto, saglasili ste se oko jednog pitanja. Pa ne, tu treba biti realno, oni sami kažu da ne žele više se šire. Ako se vratimo sada na izbore, dakle, i sve ono što se, u čemu se ovih dana razgovara, postoji jedan predlog koji ste predložili i vi, ali i Stranka Slobode i Pravde, Srce i Zajedno, da se izmeni ustavni zakon i da se parlamentarni izbori održe na jesen. Možete malo više da nam objasnite to vašem predlogu? Evo, smeje se gospodin Đukanović, ali ja ću ga podsjetiti, on je iskusniji mnogo u politici od mene, pa će se setiti da je po sličnom modelu takvog predloga, odnosno zakona za sprovođenje ustavnog zakona, odnosno za izmenu i sprovođenje ustavnog zakona, postupano 1992. pa da je postupano 1997. godine. Znači, ovo ne bi bio prvi put. Šta je suština? Pa jeste. Isti ustavni zakon je bio primenjen, pa su objedinjavani izbori, opozicija bojkotovala, savezni i republički. Šta hoću da vam kažem? Šta je suština to predloga? Nije ustavni zakon menjen 97. godine. Na taj način je omogućeno, opozicija je bojkotovala, pogledajte, zaista vam kažem. Nije menjen ustavni zakon. Ne sećam se. Da se ne vraćamo u 1997. ali da pričamo u 2024. Šta je suština predloga? Šta je suština predloga? Suština predloga je ono što postoji kao zakonska obaveza u Portugaliji ili u Norveškoj. Da se zbog ovakvih mahinacija kojima smo prisustvovali na decembarskim izborima, a što inače i praksa, svi lokalni izbori u Republici Srbiji održavaju istog dana. To ne proizlazi eksplicitno iz našeg zakonodavstva, ali se kaže da lokalne samouprave, odnosno lokalne, ne znam, gradske skupštine, veće, mogu da budu raspušteni samo ako duže ne mogu da funkcionišu. Kaže sad gospodin Đukanović na početku ove emisije, to bi bilo nefer skraćivati nekome mandat, a nije bilo nefer kada su 17. decembra direktno iz centrala SNS-a prinudili 65 opština da podnesu ostavke i da se raspišu izbori. Odgovorit ćete. Dakle, ideja je da će lokalni izbori budu u istom danu i da budu na jesen, da bi do tada bilo dovoljno vremena da se sve ono o čemu govorimo sprovede u delo. Dozvolite mi samo jednu rečenicu. Izborni birački spiskovi se zaključuju 18. Nema birački spisak, ima samo jedan birački spisak. Zaključuju se 18. maja. To je sada već manje od mesec dana. Proces preispitivanja nije započeo. Gospođa Brnabić je rekla, počet ćemo pa dokle stignemo. A ja u svojoj zgradi iz 1937. godine imam čoveka po imenu A.G., koji je prijavljen na našoj adresi, za koga niko u zgradi ne zna generacijama koji šta je i dobija listić samo za lokalne izbore. Ali ne možete tvrditi da glasa za Srpsku naprednu stranku, čak i ukoliko taj čovjek postoji. A nije bitno za koga glasa, bitno je da li je to regularno ili nije. Jeste išli da prijavite, nego jer ja nisam predsednik kućnog saveta. A što ne kažete predsednik kućnog saveta? Kada ste prvog aprila... Ima i druga stvar. Lično sam bio prisutan na autoputu, pošto je razlika, zna gospodin Đukanović i on i ja smo Voždovčani, između opštine Voždovac i stanice policije na autoputu, predamnom
na šalteru je gospodin koji radi u MUP-u rekao, ne možemo da vas prijavimo, vi ste 46. u stanu od 38 kvadrata. Deo, ima ih već 45. Da. Ne meni, Deo, gospodinu ispred mene. Pa što niste podneli kada ste prvo... Ne, ja čekam da me pozovem da dam izjave u svojstvu građanina. Što čekate, idete sami podnesite. Pa čekam da vidim da li u ovoj državi postoji tužilaštvo ili postoji Zagorka Dolovac koji samo štiti Kristofer Hill kao i vas. Kada ste 1. aprila predlagali da se objedine lokalni i beogradski izbori, kada je krenula ova serija, možete naravno, samo još jedno pitanje, kada ste tražili da se objedine izbori i da se reše ova pitanja, jeste li tada verovali da će do juna svi ove stvari biti, te tri tačke biti rešene? Kada vi pošaljete neki zahtev, prvo 11. prvo 13. pa 20. marta, za razgovore. Pa usledi 1. aprila, neko raspiše 3. aprila. Jasno je da taj neko nema dobru nameru. Mi smo pokazali dobru nameru, došli na razgovore. Prva dva imate zahteva namer, su imate načelno... Rokove, znate. Pa što niste zakazali pa 22. Rokove. Marta sastanak gospođe Brnabić? 28. aprila smo mogli nego dva dana izbore. Pre nego što je raspisala izbore. Pa i zato što niste htjeli da razgovarate, zato što je rekli, jeste pa je tačna. Pa mi uputili zahtev, ona zakazala za 1. aprila. I poslali smo vam zahtev da razgovaramo i ovi iz opozicije su rekli da ne žele da razgovaraju sa nama. Vi ste poslali zahtev da razgovaramo o tome da li možemo da formiramo vladu. Na to gospodin naravno nismo Đilas, odgovorili, jer ne možemo da razgovaramo Srbije sa predsjednikom Republike koji su rekli da ne žele da razgovaraju sa nama. Pričamo o dve različite stvari, jedno je sa predsjednikom. Da, da, može. Čudim da to ne razlikuje gospodin Stanović. Znači, nemojte da izmišljate, mi smo tražili da se razgovara. Jednostavno iz opozicije stiglo odgovor da ne žele uopšte da razgovaraju sa nama. Pa mi poslali dopis 10. marta. Čekajte, samo sad da čujemo da je gospodin Dolovac. Prekidali ste ga, ali nemojte više da se prekidamo. Rekli su da ne žele da razgovaraju s nama. Tek sad su se pre nekih 20 dana setili da bi trebalo da razgovaraju s nama. Znači, ne možete vi da raspisujete izbore kako vama dune. Postoji zakonski rokovi. U Beogradu se nije konstituisala vlast. Imate zakonski rok do kad morate da održite izbore. To je tako. Sad, da li se to nekom dopada, ne dopada, šta da radimo? Njihov problem je što se oni nisu spremali za izbore. Oni su tražili... Da, rekli ste malo pre da je manipulacija u vezi sa ostavkama. Možete li objasniti šta je manipulacija s obzirom na... Pogledajte sad kako manipulišu. Prvo, mi nismo nikom ništa skraćivali. To su oni samo inicijativno. Znači, mi smo, mi imamo tu mogućnost, pošto u gotovo svim opštinama smo na vlasti, mi smo pitali ljude ko želi da ide na lokalne izbore. Sami sebi su skratili, imamo čak dve, tri opštine, moram kažem, gde smo mi želeli da idemo na izbore, ali ti ljudi u tim opštinama nisu hteli da idu. Pa neću to da kažem, ali u dve... Pa zato što ne postoji. Postoji. I nisu želeli, čak smo imali malo žučniju raspravu, oni nisu želeli da idu. I oni su dalje tamo gradonačelnici, predsjednici opština. Ostali su i dalje, znači ići će se sada. Vi možete zamisliti tu situaciju. Da, da možete. Da se oni su proste i kažu Aleksandru Vučiću nećemo. Šta oni hoće? Oni hoće, oni su hteli. Pa ne mogu ni ja. Dobro, žao mi je što u vašoj stranci vlada diktatura. Ne, naprotiv, to je tako. Ne, naprotiv. Pa prvo, Aleksandar Vučić nije predsjednik naše stranke, nego gospodin Vučević, a Aleksandar Vučić je član predsjedništva, kao što sam mislio da je običan član. Običan član i član predsjedništva naše stranke. Tako da, izvinite što kod vas vlada diktatura, ne smete ništa. Miloš Jovanović. Završite, nemojte ali da, ono, da sad krećemo. Ali ono, znači, mi smo pitali ko želi da ide. Sami su ljudi rekli mi hoćemo u tih 60 i nešto opština da žele da idu. Oni su tražili da mi to zakonimo, da oni moraju da idu na izbore. E, to već ne može. Zato što je to nešto što je protivustavno. Sada smo napravili da će se poveća samo taj rok sa 120 na 150 dana. Kada u Skupštini bude usvojeno. Tako da to bude tako usvojeno u Skupštini, da opet kažem, može da se dogodi da neko iz neke lokalne samouprave kaže izvinite, to tako ne može. A zašto se čekalo 17 dana, dakle od 1. aprila kad su bili prvi razgovori sa predsjednicom Skupštine? Dakle, nije tačno. Kako to rekla gospođa Brnabić? Nije tačno. Znači, i napravljeno je i sadržaj zakona i kako da to bude u skladu s Ustavom. I gospodin, vaš kolega Dejan Đurđević je najviše radio na tome, tako da ako jedino ako njega omalovažavate kao stručnjaka, mi nisam siguran da bi to tako mogli. Ne omalovažujem ja baš nikoga. E, tako da, prvo nisu hteli da razgovaraju, pa su izmišljali razloge. Pa onda su nam rekli, mora da donesete lex specialis. Mi imamo da kažemo, pa dobro, predložite te lex specialis. Na šta bi ličio te lex specialis? Al sutra do 12. Ne, pa ne, nije, al, znate, dolazite na razgovore nepripremljeni. Dolazite potpuno nespremni, kažete, i kažu da nama vi to donesite. Pa nećemo mi, evo, vi to predlažete, vi tvrdite da su izbori neregularni, vi tvrdite da birački spisak loš. A ovdje je to rekao koga ste vi zvali na izbore. Vi lepo predložite šta želite. Da. Ja ne razumijem šta hoćete, da mi radimo vaš posao. Vaš posao je da predložite, mi ćemo da razmotrimo, da vidimo da li to zaista ima smisla. Ajde vidimo šta vlast može konkretno da uradi po ovim tačkama, sve, bez obzira na to ko će sad učestvovati. Jedno po jedno. Evo, kada je reč o biračkom spisku, vi ste više puta rekli, evo,
obraćajući se opoziciji, evo, otvorem vam i birački spisak, sada radite šta hoćete. Ali samo ja mogu da izvršim uvid da li sam ja u biračkom spisku. Ne mogu da vidim da li ste vi ili niste. Pa kako nije tačno? Mogu da vas gledaju kako god hoće, jedno što ne mogu baš da zloupotrebljavaju matične brojeve. Jedino što baš ne možemo da utvrdimo kojih je to 45 ljudi u 38 kvadrata živi. Znate što oni ne mogu da... Hajde čujemo jednog pa drugog sagovornika. Evo, gospodin Đukanoviću, kažite konkretno, dakle, šta znači to da je otvoren birački spisak za opoziciju ili komisiju? Tražio, izvolite, jer smatrate da je neregularno nešto, izvolite, idite, proverite. Uzgred, oni imaju članove u Republičkoj izbornoj komisiji, u Gradskoj izbornoj komisiji. Svi su mogli da idu da proveravaju sve vreme ovog sveta da iskoriste, nego ih nisu hteli da idu to da radi. Šta znači konkretna provera? Pa konkretno, da odu u ministarstvo za državnu i lokalnu samoupravu i da prosto... Da vidim da li sam ja u biračkom spisku, ne da li gospodin Đukanović je bi to bio suprotno zakonitih podataka o ličnosti. Ko ima pravo, osim policije i nadležnih organa, da pristupi našim podacima? I to smo im tražili. Da dostave kako bi, recimo, upravo to, podatke koji nisu javno dostupni, čime matični brojevi, kako mislite to da u praksi, da to u praksi izvedete, da to možete tako kontrolišiti? I da, evo, u redu, možemo da se razgovara, izvolite. Predlog je bio ne ono što je predložila Srpska napredna stranka, da se formira pod odbor u okviru odbora u Skupštine Republike Srbije, nego da se formira telo sa izvršnim ovlašćenjima, naravno sačinjeno od predstavnika Srpske napredne stranke, Socijalističke partije Srbije, predstavnika opozicije... civilnog sektora, to je ODIHR dao kao preporuku da se izvrši. Ne možete da dajete nekom izvršno ovlašćenje koje nema inače po zakonu. Znači, ne možemo da utvrdimo kako je moguće. Ali šta je bilo sa tim? Vi ste se povukli posle, kad se pojavio ambasador Hill, vi ste se povukli sa tih razgovora. Ne, mi nismo ni bili na tim razgovorima. Nije bilo više razgovora o tome. Dakle, vi ste u mešovitoj komisiji, pretpostavljam. Ma bili ste. Ambasador Hill, ipak je to čovek koji u dostupu sa legitimitet Srpskoj naprednoj stranci da se nastavi do izbora na jesen u Americi. Ne, nisam vas pitao to. Dakle, šta je sa... Oni su bili na razgovorima, nemoj da izmišljaju. Sa priznanjem secesije Kosova, litijumom, deponijama... Pitamo za birački spisak. Dakle, šta je se desilo sa mešovitom komisijom? Možda vas ja zaista ne čujem dobro, ali pokušao. Bili na sastanku trećeg. I onda neko trećeg uveče raspiše izbore i kaže nastavljamo razgovore. Mora po zakonu se nastavljamo razgovore u trenutku kad su izbori raspisani. Ajte, gospodine Milutinović, ja ću da vas pozovem na svoj rođendan kada već uveliko muzika traje i kad su gosti tu, pa da vas pitam, što vi niste došli na taj rođendan? To bi vi voleli. Da mi kršimo zakon i da... Da vi niste kršili zakon 17. decembra, ne bi do svega ovoga ni došlo. Niti bi ODIHR dao 25 preporuka, niti bi smo mi večera sa ovome razgovarali. I da niste naravno izgubili izbore u Beogradu. ODIHR je isključivo dao preporuke za republičke izbore, a vi ste izgubili drastično jedne i druge. Ali s obzirom na to da je birački spisak... A vi ste dobili beogradski? Kao Srpska napredna stranka i SPS dobili 54 odbornika. Dakle, pa nisu valjda oni koji su glasali za nas. Da se vratim na pitanje. Sa 6 odbornika ste pobednici. Ne, nismo pobednici. Kako se sređuje birački spisak? Što niste formirali? Inače, samo kažem, oni su bili na tim razgovorima. Nemoj da izmišljaju, bio je Dragan Đilas tamo. Bili su dok se nije pojavio Kristofer Hill. Bili su i posle. Dobro, ja znam da Srpska napredna stranka... Bio je Dragan Đilas tamo, znači to je njihov mentora. Da li je Vučić, da li je Hill, ali mi ne postupamo tako. Dobro, to je vaše tumačenje. Nije tumačenje, Dragan Đilas je suštinski predsednik novog DSS-a. Znači, Dragan Đilas je bio na tim pregovorima tamo i njegovi predstavnici, tako da je bio novi DSS na svih tih pregovorima. To su dve odvojene koalicije. Ma nije, to je vaš predsednik. Dakle, Srbija protiv protiv nasilja, vidim da se podelili, ali taj deo oko Đilasa i Miloš Jovanović to jedno tisto. Samo molim vas, ako možete... Moram to da kažem, znači, zvezuje ih interes pre svega raznih nevladinih organizacija, dobro, dobro, nisam vas pitao za to. Koji vodi supruga gospodina Jovanovića. Ne, nisam vas pitao za druge koalicije. Dakle, sređivanje biračkog gospodine Stanković. Pa ne može lično kada se uzima novac od građana, znači, to je pojente, nije to lično, to je lopovluk što radite. Zašto ne ponudite neki dokaz? Pa da ispadate žrtve, pa da ispadate žrtve. Kao što vi ne ponosite krivične prijeve da ste navodno videli tekst. Imaš jedno pitanje, molim vas da poštujete gledalce. U svakom slučaju... Da je Miloš Jovanović prikazivan sa kečetom i dalje tužilaštvo nije reagovalo. U svakom slučaju, to što vas... Drugo pitanje u kojima se razgovaralo jeste bila sloboda medije, dakle, oslobađanje medije, kako to kažu u opoziciji. Šta vlast može da uradi konkretno na tome? Pitaću prvo vas, dakle, šta vi očekujete da se uradi s obzirom na sve zakone na koje ste se pozivali? Očekujemo da se primenje zakon. Tačka.
A to znači... A ko sprovodi taj zakon? Dakle, na kojoj instituciji bi očekuje to? Sad ću da vam kažem. Mi svi građane Republike Srbije koji plaćamo porez, posebno za taj RTS i plaćamo pretplatu, imamo pravo tamo da se pojavimo, a ne samo svakog četvrtka, kako je to rekla gospođa voditeljka u jednoj emisiji. Kako to predsjednica Skupštine može da pomoga? Zavolio bi Radio Televiziju Srbije da im da 20 minuta na svoj program. Dozvolit ću vam, molim vas, samo da se čujemo. Može Aleksandar Vučić, kao što inače sve radi u ovoj državi, da kaže... To postupajte po zakonu. Što niste onda otišli na razgovore sa Aleksandrom Vučićem kad vas je zvao u vezi sa formiranjem vlade i pitali ga? Zato što je izgubio svaki legitimitet onda kad je počeo da radi na priznanju i zaokruženju secesije. Ali ako kažete da on je jedini čovek koji ima moć da tako nešto uradi... To je pogrešno. Mi se protiv toga borimo. Mi ne želimo da on bude Omar Bongo ili Mobutu Sese Seko. To vam pričam sve vreme. Sad smo videli da je to kod vas u partiji. Kada ste zahtevali od Ane Brnabić tu drugu tačku, dakle, o slobodi medija, šta ste... Pa imat ćete sastanak sa gospodinom Bujoševićem. Jeste vi ozbiljni? Ja moram da priznam... Pa gde je REM? Pa što se ne promeni sastav REM-a koji vidi da se najgore vulgarnosti prikazuju na tom Pinku 24 časa dnevno? Jel vama... Moje je pravo da li ću da gostujem, njihova je obaveza da me pozovi. Pa i za ovo sam vi nećete da idete. Vi jako dobro znate. Vi nećete da idete tamo. Vi nećete da idete tamo. Vi nećete da idete tamo. To je poenta cijela. Jel vama čudno, gospodine Đukanoviću, što se mnogi predstavnici opozicije nisu godinama pojavili na tim televizijama sa nacionalnom frekvencijom? Pa ja sam na RTS-u od 2012. bio tri puta. Ne biste vi, bitni Srpska napredna stranka, Vučić je svako večer na drugoj televiziji. Ja malo pre vam kažem, Miloš Jovanović bukvalno kampuje na Radio Televiziji Srbije. Pitao sam vas jako konkretno za druge televizije sa nacionalnom frekvencijom. Ma što se mene tiče, ja ih molim da zovu. Nisam vas pitao da li se vas tiče, nego da li vam je čudno, ako ništa drugo? Čudno mi je zato što neće da dođu, ja sam x puta pitao si ove na Pinku, ove na Happy-u, zašto ne dolaze? Kaže, neće da dođu, zvali smo ih 300 puta, neće da dođu. Mene nikad nikad. Znači, to je poenta cele priče. Gospodin Jovanović kaže da nije dobio poziv dve godine sa... Miloš Jovanović, znači, ajde sad da budemo krajnje otvoreni. Miloš Jovanović, kada se nudio nama... Ajde da otvorimo kartu, kad se nudio nama... A što sad prekidate? Znači, kad se nudio nama i dolazio, samo je rekao, kaže, mogu malo veći medijski prostor, kad se nudio nama, da pljuje po sadašnjoj opoziciji. Ali to znači... Upravo, mi smo ga tada odbili. Jedan od razloga zašto je krenuo protiv nas je upravo to. Ali to znači da zaista... Ne tako baš izgleda. To baš tako izgleda. Da li to, gospodine Đukanoviću, potvrđuje da one koje je zapravo blizak vlasti može da ima više prostor u medijima? Nije tačno, nego su to oni navikli da neko može pozivom da rešava nešto. Vi ste navikli. To su radili oni dok su imali... Vi ste navikli kad Vučićko zove i 65 predsjednika opština dao ostavku. Setite se ko su im bili šefovi kabineta kod gospodina Koštunice i kako se to na poziv sve rešavalo. E, to su oni tada radili. To su oni tada radili. I nije vam smetalo da istog to Koštunicu molite za podršku u drugom krugu predsjedničkih izbora i da mu se na sajtu svoje stranke zahvaljujete. Nismo nikoga molili, prosto je to bilo logična sled stvari, ali je to skandalozno što ste 2008. podržali. To je bila njegova duža. To je skandalozno što ste 2008. podržali Tadića i tada ukanalili državu do kraja. I to je nešto što vam narod nikad neće zaboraviti. Ali u svakom slučaju, što se njih tiče, ja molim sve televizije, zovite što više. Preklinjamo, zovite ih što više. A ja molim sve televizije da poštuju zakon. A vama hvala mnogo što ste bili večeras ovde. Vama mnogo sreće na izborima. Vama mnogo sreće u, kako ste rekli, vašem aktivnom naporu. U vašim političkim borbama. U svakom slučaju, hvala vam što ste bili ovde. Nadam se da se vidimo ponovo, možda malo više, da se čujemo narednog puta. Gosti Euronews Centra bili su Vladimir Đukanović, član predsjedništva Srpske napredne stranke, i Miloš Stanković, član predsjedništva Nove demokratske stranke Srbije. Želim vam mirnu i laku noć. Doviđenja.